Zdravo svima, moje ime je Ivan Bildi i nismo se neko vreme viđali na ovim videima zato što sam bio zauzet sa pravljenjem mog novog kursa. Taj kurs je spreman, krenuo je i ponovo imam vremena da pravim ove videe, tako da očekujte u narednom periodu da ponovo redovno kreiram video. Današnji video nije klasičan video. Cilj ovog videa je da nađemo novog kolegu. Znači, nama u agenciji Likes and Cookies je otvorena nova pozicija za osobu koja će se baviti oglašavanjem. Oglašavanjem na Facebooku, Googleu, LinkedInu. To će biti prevashodno 3 najvažnije mreže na kojima će se raditi oglašavanje. Sad, kakva osoba nam treba? Znači, ne treba nam senior osoba. Ako se osjećate kao senior, ova pozicija trenutno nije za vas. I ne treba nam apsolutni početnik. Znači, ovo nije praksa u tom smislu, iako postoji opcija part-time rada. Znači, agencija se nalazi u Beogradu, fizički morate da budete prisutni, znači nije remote, može part-time, može full-time, o tome ćemo se dogovarati. Znači, kakva nam osoba treba? Treba nam osoba koja se već bavila Facebook oglašavanjem, Google oglašavanjem, eventualno LinkedIn oglašavanjem, ali to apsolutno nije uslov, da vam je Google analitika poznata. Znači, da volite brojke, da ste sistematični, analitični, da volite oglašavanje, da volite da kreirate izveštaje, da volite da optimizujete kampanje. Znači, osoba koja zaista to voli. Ta osoba će raditi direktno sa mnom, zato što trenutno u agenciji to kompleksnije oglašavanje radim samo ja, tako da ćete direktno sa mnom raditi na svim kampanjama, ja ću vas učiti, zato mi treba osoba koja nije senior, želim da je i ja obučim na način na koji mi ovde volimo da radimo. Znači, mi radimo razne zanimljive kampanje, radimo kampanje za Win-Win, radimo kampanje za Cisco, za Motorola, za određene špance, za razne zanimljive kampanje, direct response kampanje za koje nam i treba osoba. Sad, kako da aplicirate? Znači, poslaćete na e-mail, CV i u bodiju maila bukvalno u par rečenica, znači ne više od jednog pasusa, zašto želite da radite sa nama ili zašto želite da radite na ovoj poziciji. Sljedeća jako važna stvar, CV koji pošaljete treba da bude na jednoj stranici, znači jedna A4 stranica za vaš CV. Zaista, ako vam je CV duži, izbacite stvari koje su nerelevantne. Za ovu poziciju je potpuno nerelevantno da li imate vozačku kategoriju B, C, D, E, F i tako dalje. Potpuno nerelevantno u koju ste osnovnu školu išli, potpuno nerelevantno kojim ste se sportom bavili u 3. razredu. Znači, izbacite sve nerelevantne stvari, ono što je nama jako važno da vidimo osnovne podatke, koju ste školu završili, nije presudno, ali čisto da vidimo koju ste školu završili i gde ste to i šta ste radili. Znači, na jednu stranu A4 formata sve što je najvažnije. Taj e-mail pošaljete na office@likesandcookies.rs. Kada dobijemo sve te mailove, one koji nam se učine najzanimljiviji ćemo kontaktirati da dođete ovde na razgovor s nama i sa mnom. Uradit ćete jedan mali test od bukvalno 5 minuta, samo da vidimo uopšte na kom ste nivou. I u principu to bi bilo to. Ako vam je ovo zanimljivo, ako želite da radite sa nama i sa mnom, aplicirajte, jedva čekamo vaše prijave, jedva čekamo da nam se pridružite. Tim je u Beogradu, ima nas 14, ako se ne varam, jel tako? Ima nas 14. Uslovi za rad su lepi, okruženje je dobro, ljudi su cool. Biće vam sigurno lepo ovde. Ako se oko drugih stvari dogovorimo, verujem da će to biti jedna win-win kombinacija. Win-win kombinacija, se tako kaže, da. Dobro, to bi bilo to. Ako mislite da bi nekom ovaj video bio koristan, da neko želi možda ovu poziciju, prosledite mu, a mi se vidimo u narednim videima. To bi bilo to. Ćao!